Matej Periš viđen u Minhenu. Hrvatska manekenka alarmirala nemačku policiju. Potraga za Matejem Perišem traje od 31. decembra, a danas se pojavila nova teorija o tome gdje je nestali mladić navodno viđen. Naime, jedna manekenka iz Hrvatske objavila je da je Mateja navodno vidjela u Minhenu i pozvala sve da joj pojasne jedan detalj o njemu. Dakle, dok akcija pronalaska hrvatskog državljanina Mateja Periša ne prestaje na teritoriji Beograda i okoline, internacionalni model iz Hrvatske objavila je danas na Instagramu šokantnu tvrdnju da je Mateja vidjela u Minhenu. Ona je u svojoj storiji objavila da je u glavnom gradu Bavarske uočila muškarca koji je, kako tvrdi, isti kao on. Upravo sam se srela sa osobom koja izgleda isto kao on, tri puta u centru Minhena, napisala je manekenka misleći na Mateja Periša. Ona se u istoj objavi prethodno raspitala da li neko zna koliko je visok Matej Periš. Da li neko može da mi kaže koliko je visok Matej Periš? Dečko kojeg sam srela je moje visine, oko 183 cm, možda i viši, navela je ona. Izvesno je da će Nemačka, kao i policije Srbije i Hrvatske, odmah proveriti sve navode, jer objava manekenke izgleda veoma ozbiljno i uverljivo. Hrvatska manekenka dalje u svojoj objavi otkriva šta je taj muškarac za kog misli da je Periš radio u trenutku kada ga je videla, još jednom naglašavajući da je isti kao Matej Periš. Skontala sam da je isti kada je stajao ispred bivšeg restorana Opatija i dizao novac sa bankomata. Ona je zamolila sve da, ukoliko znaju koliko je Matej Periš visok, da joj se jave putem poruke na Instagramu. Da ne bude zabune, ukoliko je neko upućen, neka mi javi u DM, da bih ja mogla da kontaktiram nadležne organe, piše manekenka u story poruci na Instagramu. I Mladen Mijatović obelodanio je najnovije informacije o ovom slučaju. Jedinice MUP-a i danas su pretraživale Dunav nizvodno od Pančevačkog mosta. Reke i Sava i Dunav intenzivno se pretražuju nakon saznanja da je signal telefona nestalog mladića registrovan pored ograde na Savskoj promenadi, što se podudara sa snimkom na kome se vidi da Matej prilazi ogradi pored reke. Na snimku se ne vidi da se pored njega nalazi još neko, što ukazuje na pretpostavku da je on slučajno, odnosno svojom voljom, ušao u reku Savu. On je prema pretpostavkama koje za sada postoje nakon ulaska pokušao da pliva, a onda ga je matica odnela dalje u Dunav. Hrvatska ekipa policije vratila se u Zagreb. Za sada nije pronađen telefon Mateja Periša. Svi podaci iz istrage prenose se Nenadu Perišu, Matejevom ocu, a potraga će biti nastavljena i sutra, uprkos nepovoljnim uslovima, rekao je Mijatović. Nestanak mladića iz Splita podigao je Srbiju i region na noge. Otkako je obelodanjena informacija da je Matej Periš nestao bez traga, javnost pomno prati svaki detalj koji se objavljuje. Šta se tačno dešavalo u kobne noći, niko sa sigurnošću ne zna. A otac Matejev, koji već 43 dana traga za sinom, kaže: "Verujte, više ne brojim dane. Samo čekam da mi telefon zazvoni, da mi se javi Matej ili da mi neko javi kako mi je sin pronađen. Realnost je ta koja me najviše muči. Prosto je puno vremena od Matejevog nestanka prošlo. Ali onda pomislim kako još uvijek ima detalja koji ukazuju na to da je Matej živ. I to je ono što me drži na životu." Njegova svakodnevica posljednjih 40 i više dana u Beogradu je ista. "Skoro svaki dan je isti i moram reći da su mi jutra najteža. Evo, juče ujutru sam ustao u 5:30 i odmah mi dođe pomisao na Mateja i pitanje šta me čeka danas. Pokušavam nešto da pišem, da radim,
pa onda znam da pomognem kolegama. Novinari su najaktivniji i oni me najčešće zovu. Isto tako u kontaktu sam sa srpskom policijom koja se trudi uvek da mi bude dostupna i moram da kažem da mi se uvek jave kada ih pozovem ili kada im pošaljem poruku, govori Periš. Pre dva dana Nenad Periš bio je u Smederevu gde također traje potraga za Matejem. Išao sam da vidim potragu i da vidim prostor na kom traže Mateja. Dunav je veliki kao more, pa to je širina od 4 do 5 kilometara. To je ogromno prostranstvo. Posle podne odem u crkvu, nastojim sa prijateljima malo da prošetam, da dođem malo sebi. No opet šetam uz reku, jer mi je to mesto, ta reka, jako važna. Imam osjećaj da sam bliže Mateju i da ću dobiti odgovore, iako mi još uvek neke stvari nisu jasne. Svetlana Vučetić-Arsić iz specijalne bolnice za lečenje bolesti zavisnosti iz Beograda nedavno je komentarisala slučaj Matejevog nestanka i među ostalima rekla kako čovjek koji je bio ozbiljno pijan nije mogao toliko da trči. Trebalo je da zaustavi ili smanji delovanje alkohola jer ima vrlo preciznu motoričku aktivnost. To je mogao da uradi neko koji je bio na nečemu što ga je podiglo, ubrzalo i stimuliralo, a alkohol nije takav. Moguće da je on uzeo amfetamin neposredno pred izlazak iz kluba, jer on deluje tek nakon nekoliko minuta. Ovo razmišljanje Vučetić Arsić odmah je odbacio Nenad Periš, koji je nebrojeno puta rekao kako njegov sin nikada nije uzimao nikakve narkotike i kako to jednostavno nije moguća varijanta. Postavlja se pitanje da je Mateju neko ne iz zlobe, već iz šale ubacio nešto u piće, a da mladić to nije znao. Kada čekate odgovor 40 dana kao što ga ja čekam, onda vam se u glavi svašta može dogoditi. Ja nikoga ni na što ne želim optužiti. Matej je bio sportista i znam da su to veče konzumirali alkohol, i to puno. I to je ono što mene vuče u tu stranu razmišljanja. Je li se dogodilo nešto što ja ne znam, što mi niko nije do sada rekao? Jednostavno ne znam da ulazim u tu raspravu. Ovde u Beogradu sam isključivo da nađem svog sina, a posle toga možemo da razgovaramo o razlozima nestanka i o tome šta je i kako bilo. Do sada pretpostavljam stvari i razloge, potpuno bi me izludelo i od šume ne bih video stablo, kaže Nenad Periš. Mnoštvo pitanja visi nad Nenadovom glavom, a on još uvek nema odgovore na njih. Da ste vi došli na to mesto gde se sve to odvijalo i vi biste imali ista pitanja kao i ja, prvo biste videli o kolikim se udaljenostima radi, pa biste postavili pitanje kako je Matej uopšte došao do tamo. To su udaljenosti koje se teško za toliko vremena mogu preći i brodom, pa je samim time još više neshvatljivo kako se to sve moglo dogoditi, navodi nesretni otac. Pa taj mobilni, čiji se signal pojavljuje 2 sata i 20 minuta posle nestanka pokraj Velikog ratnog ostrva, pa pretpostavka da je mobilni dao signal u vodi, a ne može se zbog dve bazne stanice tačno odrediti tačka signala, a Mateja nigde ne vidimo. Sve su to pitanja na koja nemamo odgovore. Da se traži neki predmet, onda bi neko možda i mogao nešto zaključiti i staviti tačku na potragu. Ali kada se traži čovek, to nije ni malo lako, jer se čovek ne može tako lako odreći, govori Nenad Periš.